usponi, padovi, ali i dalje se to dešava, ali mnogo je lepo kada ostaneš da stojiš na nogama. Mnogo. Ali kako krajete u današnje vreme? Evo, baš smo malo prepričali, nekako izbacuju nove pesme skoro svakog dana, ima dosta novih kolega, da tako kažem, muzičkih zvezda. Kako sada gledate na to? Ja ne moram da izbacujem nove pesme, dok je Čokolade, Šibice, onih stvari, da nisi njeni oženjen. Prema tome, biće sigurno novih pesma, ali nije pod obavezom. Moje pesme su ostale za vek i vekova, ispraćem i dočekujem, ja ne znam više koliko generacija, ali presrećna sam zbog toga, a tajna trajanja, samo dobra energija, ali mislim da sa ti moraš da se rodiš i naravno dodatna energija koju imam, a to je naravno moja Lea. Ja mi pomenuli ste tu dodatnu energiju. U poslednje vreme često se pojavljate sa ćerkom, a prethodnih nekoliko godina to nije bio slučaj. Zbog čega je došlo do promene? Jeste ona opustila sama, je to zaželela? Ona je devojka, da. Ona inače studira međunarodnu politiku i bezbednost, tako da mediji neće nikako moći da je zaobiđu. To će biti njena profesija, pa neka se uči polako na vreme. Kako tebi prija nam osvečena popularnost? Veoma mi prija. Ima naravno svoje pozitivne i negativne strane, ali Bogu hvala, do sada još uvek nisam naišla ni na jedan negativan komentar. Svi su pozitivni i vezano za mene i za moju mamu. Da. Ovo je sad prvi put, crveni tepih. Jo, ne pitaj mi ništa, lanci i katanci će da rade. Ali dobra je ona, ja se ne brinem za nju, ume ona da se čuva. Bitno je da je dobra, da je pametna i da se što više ovakve dece rađa. Što se kaže, Srbija će ostati na nogama, ovo je budućnost Srbije i ponosna sam zbog toga. Ja mi, kako da vam utiču ovo poskupljenje, ima i... Pa nije da me ne dotiču, ja živim normalnim životom, tako da i tekako, ali evo, nove generacije će valjda to da isprave. Treba će im jedno par vekova, ali dobro, neka počnu sa nečim. Da li je vama bitno da nosite neke... Ja nisam rob luksuze, totalno normalno živim ceo život, to znaju svi, tako da meni ništa ovo ne znači što se tiče luksuza, meni je to lažna priča. Mi samo volimo da živimo normalno i to je to. Hvala puno, ja neki piše autobiografije. Da li vi imate mnogo što da kažete o čemu niste pričali? Da li planirate jednog dana da se bavite i time i doprijete možda nešto što ćemo da sada niste govorili, a mnogi interesuje? Pisat ću autobiografiju, ostavit ću njoj, pa ona neka jednog dana odluči šta će sa tim, ali dok sam ja tu, nije pametno. A sve tajne ste i rekli, zna sve. Pa dosta toga, ali imaće i tekako šta da se čita jednog dana. Hvala, Dejani. Hvala, ljubim vas puno i hvala vam puno.